Jason. Dobar dan. Ja sam Filip Faber, ovo je moj video dnevnik. Ja sam profesor Filip Faber. Šta je ovo danas? Ja sam Filip Faber. Vodim svoj video dnevnik. Profesor geografije u penziji. 100% invalid. Invalid. Invalidno. Nije validno. Nisam upotrebljen. Kao što ste već mogli čuti, moje je ime Filip. I ja živim sam na poslednjem spratu jedne zgrade u Beogradu. Moja me porodica napustila jednom neprilikom o kojoj vam ovde neću govoriti. Pre nego što dođemo do toga zašto sam ja bitan za ovu priču, dopustite da vam se predstavim i da kažem nešto o sebi. Znate, osim što snimam i vodim svoj video dnevnik, ja beležim i sve što se može snimiti u dvorištu mog komšiluka. Sve što mogu da vidim, a da se tiče mojih komšija. Tako sam ti ja valjda postao jedan sjajan vajer. Ponekad sedim satima i čekam. Čekam i stari. Ništa se zanimljivo ne dešava u mom jebenom komšiluku. Obično su to ljudi u svakodnevnim situacijama i poslovima, zapravo najdosadnijim trenucima dana. Očajno dosadnim trenucima dana. Majstori koji obavljaju poslove na krovovima, konobari iz obližnjih restorana, zaludne domaćice, pušači na prozorima, dokoni ljudi koji kao ja ne znaju šta da rade, tako uhoćeni u nekim razgovorima u dvorištu ili pak u igri sa svojom dečurlijom i prijateljima. Ma sve o svemu ništa posebno, ponekad. Hmm.